Dečije odmaralište Crvenog krsta Srbije Krista Đorđević nalazi se u Baošiću u Bokokotorskom zalivu, 8 km južno od Herceg Novog prema Kotoru i Tiftu. Sam Bokokotorski zaliv, najimpresivniji deo Crnogorskog primorja, jedan je od najlepših zaliva u svetu i uvršten je u svetsku baštinu UNESCO. Boka kao takva predstavlja nezaboravnu priču za sve one koji ovde dođu. Obdarena je raskošnom vegetacijom, maslinjacima i palmama, klima je prava mediteranska, leta topla, zime blage i najčistije more, što sve skupa odmor ovde čini prijatnim i leti zimi. Sezona kupanja traje od maja do oktobra, a godišnji ima preko 200 sunčanih dana. Smešten u takvom ambijentu, odmaralište Kristo Đorđević u Baošiću namenski je građeno za decu, a posebno za organizovanje rekreativne nastave i škole u prirodi. Smešteno je na samoj obali mora, ima sopstvenu plažu, gde se o bezbednosti dece brinu spasioci sa evropskim sertifikatom. Za decu neplivače organizuje se i škola plivanja. Objekat je modernog arhitektonskog izgleda, kapaciteta 300 ležaja u dečijim višekrevetnim i vaspitačkim dvokrevetnim sobama. Moderno je opremljen sa sopstvenim vešerajem, radionicom i drugim pratećim sadržajima. Kuhinja sa trpezarijom u sklopu odmarališta omogućava pansionsku ishranu sa 4 obroka dnevno. Raznovrstan meni i uvek ljubazno osoblje predstavljaju poseban kvalitet, tako da će i najzahtevniji posetioci sasvim sigurno biti zadovoljni. U toku rada objekta obezbeđena je stručna zdravstvena nega i zaštita deci i vaspitačima u ambulanti koja svojom opremom i apotekom zadovoljava sve medicinske standarde. U odmaralištu su obezbeđeni svi uslovi za održavanje rekreativne nastave za decu, TV i video sala, bogata biblioteka, unutrašnje dvorište odmarališta, dečiji trg sa prostorom za razne sportske aktivnosti. Organizovanje različitih vaspitnih, kulturno-zabavnih i sportsko-rekreativnih sadržaja u odmaralištu daju poseban pečat boravku dece u Baošiću. Kako je poslednjih godina zbog štetnog dejstva sunca značajno skraćeno vreme boravka na plaži, u odmaralištu su angažovani volonteri Crvenog krsta koji sa decom rade u slobodnim satima. U radionicama koje vode volonteri, a koje deca pohađaju po sopstvenim željama i interesovanju, može se naučiti niz praktičnih stvari. Kako, na primer, povređenima pružiti prvu pomoć. Deca mogu da nauče i osnove rada na računaru. Neki ovde naprave prve snimke kamerom.
Možda baš u Baošiću deca prepoznaju svoj glumački talenat. A neki ovde odluče da će u životu da se bave novinarstvom. Deca koja se odmaraju i borave u odmaralištu Krista Đorđević uvek su u potpunosti, zajedno sa volonterima, uključena i u realizaciju večernjih programa. Program je raznovrstan, kreativan i zanimljiv i uvek je prilagođen uzrastu dece sa kojom se radi. Deca su ovde u prilici da iskažu svoje kreativne sposobnosti, da pokažu svoj talenat ili da se takmiče u spretnosti, okretnosti i brzini. Najzabavniji deo večeri je diskoteka. Odmaralište ima svog DJ-a, kompletnu muzičku opremu i slušaju se najveći svetski hitovi. Nakon boravka u Baošiću, deca se uvek vrate bogatija za jedno novo iskustvo i saznanje zašto i kako vrednovati i gajiti one ideje koje su utkane u temelje organizacije Crvenog krsta.